ko je ovde lud. Pazite, ili smo mi nenormalni, ovi koji ovde sedimo, ili je nenormalna ova strana koja proizvodi vakcine i distribuira ih. Znači, nije to sad pitanje, znate, vremenske prognoze, pa neko kaže bit će kiša, a neko kaže pa bit će kišovito, ali bit će i sunca. Pa se tu ne slažemo oko nekih sitnica. Ovo su dve dijametralno suprotne stvari. To je pitanje kao pitanje da li Bog postoji ili ne postoji. Ovde se radi, ovde mi postavljamo pitanje da li je u Auschwitzu ubijeno stotine hiljada ljudi ili niko nije ubijen. Ili ubijeno možda par njih. I da li je u Jasenovcu ubijeno nekoliko stotine hiljada ljudi, a neko će reći mu ubijeno je par ljudi. Ovde se radi o stotinama hiljada ljudi, dece koji stradaju. Mi ne znamo šta se radi u Africi. Mi nemamo podatke šta se tamo radi. Tamo svakoga dana 40.000 dece umire. Šta se tamo radi mi ne znamo, jer mi se nalazimo u jednoj priči koja se zove rat informacijama. Vi volite, ova tribina se održava ovde u ovom studiju zato što je zabranjena. To je vrlo važno da gledalci znaju. Znači, ova tribina trebala da se u ovo vreme održi u Pančevu, u gradskoj biblioteci. I to su bili stravični pritisci, to su bile pretnje bombama, pretnje incidentima i tako dalje i tako dalje. Da je neko od nas na internetu napisao 10 puta blažu pretnju zbog neke tribine koja se održava, budite sigurni da bi nas policija vrlo lako identifikovala preko IP adrese i kompjutera i bili bismo uhapšeni. Vi ovde imate pritisak da se preti smrću ljudima koji organizuju tribinu, koji će doći na tribinu i niko tu ne reaguje. Nego direktor biblioteke mora da, pod pritiskom, da otkaže tribinu koja je organizovana. Znači, mislim da problem vakcinacije ne možemo da razumemo bez jednog širog pogleda, bez jednog teološkog pogleda. Mislim da onaj ko ne poznaje teologiju, da onaj ko ne poznaje šta se dešava u pozadini, on ne može da razume šta se stvarno ovde dešava. Ja ne mislim da je pitanje vakcinacije pitanje profita. Ja uopšte ne mislim da je to pitanje profita. Jer ljudi koji kontrolišu, ako malo poznajem ekonomiju, ljudi koji kontrolišu novac, znači ljudi koji kontrolišu banke, šta je njima problem da oštampaju još 100 milijardi dolara ili evra ili neke druge valute, ili da na svoje elektronske račune ukucaju određene cifre. Znači, ja smatram da pitanje vakcinacije, da se ljudi vakcinišu, nije zbog toga da bi se ostvarivao profit. Novac je jedna droga, kako ja zovem, državna droga, kojom se plaćaju robovi koji rade za sistem. Jer jedan lekar koji prepisuje vakcine, znači on je njemu ispiran mozak na medicinskom fakultetu, tamo se ne uči o higijeni, on ima jedan kurs iz higijene koji traje jedan semestar, koji je neozbiljan kurs, to da pročitate učbenik iz higijene, to je zaista više nego neozbiljno. Znači oni o higijeni jako malo znaju, a higijena je uslov zdravlja i uslov ozdravljenja. Higijena. Dakle, lekari su, znači njima je mozak ispiran i oni su u sistemu i oni moraju da rade. Znate, kad je posle Drugog svetskog rata bio onaj Nirnberški proces kad su sudili ratnim zločincima. I onda su izveli na optuženičku klupu oficire koji su radili u konclogorima i ubijali tamo ove zarobljenike, puštali onaj otrovni gas i tako dalje. Znate šta su rekli ovi ti komandiri koji su to? Pa kaže, molim vas, mi smo samo izvršavali naređenje, šta vi nas optužujete? Mi smo samo izvršavali naređenje. Isto tako i današnji lekari, oni izvršavaju naređenje. Mnogi od njih znaju da je to loše, ali kažu, znaš šta, ja moram da hranim moju porodicu. To je isto kao kad nekog policajca pošalje da uhapsi nekoga ili da on radi, jer to mora da radi jednostavno, ako ti nećeš, ima neko drugi koga ćemo da zaposlimo, ima gled koliki je red ljudi koji čekaju da se zaposle u policiji. Isto kada govorimo o pravosuđu, kada treba da se naplati kazna za pogrešno parkiranje, to se ekspresno izvršava. A kada
dete izgubi zdravlje i kada majka mora ceo život posle da provodi sa svojim teško bolim detetom, tu niko ne mora, tu se vode procesi. Meni je jedan vaš kolega rekao da pred tim Ustavnim sudom ili Vrhovnim sudom na Srbije ima preko 20.000 predmeta koji čekaju. I to se čeka po dve godine i više. Znači, ako mi ne razumemo pozadinu, pozadina je teološka. Onaj ko, znači, savremeni čovjek ne samo da ne zna stvari o zdravlju, šta su vakcine. Savremeni čovjek ne da ne zna šta treba da jede. Ljudi o tome ne znaju ništa. Skoro ništa. Savremeni čovjek isto tako ne zna šta se dešava u pozadini i pozadina je, ako čitamo literaturu koja se bavi pozadinom toga, a ta literatura je teološka, i ono što mene najviše zanima jeste i ovo pitanje vakcinacije povezano sa tim pitanjem kojim sam se ja najviše i bavio, pitanjem da li postoji tvorac, da li ovaj svet stvoren ili nije stvoren, i ako postoji taj tvorac, da li on nama dao neke informacije, instrukcije o ovom svetu u kojem mi živimo. I zato smatram da je vrlo važno da znamo ono što se u školama danas ne uči, da postoji tvorac i da je on ljudima dao jedno pisano otkrivenje da nas obaveštava šta je uzrok problema u ovom svetu, šta je uzrok vakcinacije. Uzrok je da postoje ljudi kojima je milo, koji uživaju u tome da ljudi umiru, da ljudi stradaju, da ljudi pate. Mi ih zovemo satanisti. To su ljudi koji kontrolišu, to su ljudi u senci koji kontrolišu tokove. Znači, ovde neko možda kaže, evo, ovo je neka teorija zavere. Pa molim vas, kako mi da opišemo da jedno od 50 dece je danas autistično? Je ono samo od sebe autistično? Da mi pričamo 6 miliona ubijenih Jevreja u Drugom svetskom ratu? Jer je to samo od sebe se desilo? Pa mora da postoji zavera da neko tu napravi neki plan da pobije te ljudi. Ili ono što se desilo u Jasenovcu ili u nekim drugim mestima. Znači, ovo sa vakcinacijom je ista priča, ista matrica. Ali mi ne treba da se bavimo, moje mišljenje, da se bavimo tim lekarima koji primenjuju zakon. Koliko god je taj zakon loš. Mi ne treba da se bavimo pitanjem sudija koji donose takve odluke, jer mi tu ne možemo ništa da promenimo. Ono što ja ljudima sugerišem, znači, to je da oni brinu o sebi. Kako Amiši rešavaju problem? Hajde mi tako da ga rešavamo. Žene Amiša se porađaju kod kući. Hajde mi da se porađamo kod kući. Naše žene da se porađaju kod kući. A ne da se mi bavimo da li će dete da nam vakciniš u porodilištu ili neće. Vidite, u stare vremena svaka žena je znala sama da se porodi. Ona je prvi put kad se porađala imala asistenta, to je bila neka tetka, strina, žena koja je bila obučena, koja je pokazala kako se radi ovaj porođaj. I posle ona to samo znala da radi. Meni je baba moja pričala kako ona se porađala, ode u štalu i porodi se, donese dete u kuću i završena priča. Znači, porođaj je jedan prirodan proces, to nije bolest. Savremena medicina danas tretira trudnoću kao bolest. To je skroz naopako. Videte u bolnicu da se porađate. Skroz naopako. Ako se vi porodite kod kuće, vi onda nemate, ne dolazite u situaciju neprijatnu da vas neko prisiljava da dete vakcinišete, da vaše dete dobije žuticu ili neku drugu bolest u porodilištu. Znači, treba na tom insistirati, to je moje mišljenje, kako da se mi sačuvamo od vakcinacije. Kaže, vodio sam dete na pedijatrijski pregled. Zašto ti vodiš dete na pedijatrijski pregled posle mjesec dana? Tako su mu rekli. I ti dolaziš na pedijatrijski pregled posle mjesec dana i onda te tamo ovaj pedijatar maltretira da treba dete da vakciniš. I onda ti piše prijave i ovo i ovo. Čovjek je jedini organizam u prirodi koji je bolestan, zato što ne poštuje zakone zdravlja. Žene koje zdravo žive, one se porađaju bez ikakvih problema. Njihova deca nemaju problema. Evo, postoji jedna sjajna knjiga, zove se Vodič za prirodni porođaj od Ine May Gaskin, koja može da se nabavi. Imate statistike koliko je kućni porođaj efikasniji i sigurniji nego porođaj u porodilištu. Izbjegavate vakcine, izbjegavate brojne druge probleme sa kojima se suočava žena u porodilištu. Znači, mi tim pitanjem treba da se bavimo. Tako da, žene treba da budu i roditelji, pre svega očevi, da budu informisani i edukovani po pitanju porađanja, po pitanju vakcinacije. Očekivati nešto od sistema, ja smatram da je to gubljenje vremena. Mislim, lepo je da ljudi uložu napor, da pišu peticije, da
podnose nešto Ustavnom sudu i tako dalje. A mislim da od toga nema ništa. To je moje mišljenje. Ono što mi možemo da očekujemo, to je moje mišljenje. Kao ljudi koji ne žele da vakcinišu svoju decu i koji ne žele da se vakcinišu i koji ne žele da prihvate sistem vrednosti koji se nameće danas. Ono što mi možemo očekujemo da će sutra da nam zakucaju na vrata i da će da nam prete, da nas fizički likvidiraju ako ne prihvatimo njihov sistem vrednosti. Mi na to treba da se spremamo. To je moje mišljenje. Ovo što nam oni prete i što nam zabranjuju tribine, to je najmanji problem sa kojim se mi suočavamo u ovom trenutku. Evo mi možemo ovako, iako i ovo što mi sad pravimo u ovom našem studiju, ovu emisiju, i to može nekome da smeta. Oni mogu da izmisle nešto i da kažu, evo tu je pravnik. Oni mogu da izmisle hiljadu stvari i da kažu, vi radite stvar koja nije legalna, vi promovišete destrukciju itd. I zato iskustvo onih koji su najviše odmakli u zaštiti od vakcinacije, a to je u Americi. Ja mogu da iznesem to iskustvo, sam imao priliku da se sa tim susretnem u Americi, to je da je najbolji način da se ljudi zaštite od vakcinacije u domenu verskih sloboda. Znači, ako vi nastupite kao roditelj koji kaže vakcinacija je štetna, ona je naučno neodrživa, ne postoje klinička istraživanja, oni će da vas saseku i da kažu kakve gluposti ti pričaš. I navešće nekog kriminalca i tako dalje. Međutim, ako vi kažete ja neću da se vakcinišem iz verskih razloga, e onda satanisti imaju problem. Verska prava. I onda oni moraju pred tim da ustupnu. I to je najbolji mehanizam koji sam ja vidio u Americi i u ovoj knjizi, sjajnoj knjizi koja se zove Vakcina, novi genocid, imate objašnjeno. Kada se vi pozovete na verska prava, to je najbolji način da se zaštitite od države koja će da vas preko sistema vakcinacije i drugih načina da vas otruje. Znači, i sada, ja mogu da navedem i tu šta se dešava. Ima već 3 godine jedna grupa roditelja u Srbiji je pokušala da registruje versku zajednicu. Između ostalog, da bi kroz tu versku zajednicu mogli da se zaštite od vakcinacije. Država Srbije im to nije dozvolila. Odbijala ih je 5 puta iz nekih, mislim, oni su angažovali profesionalnog advokata, stručnjaka, bivšeg sudiju, koji je napravio ceo dokument za registraciju. Oni su ih odbijali, da vidite iz kakvih razloga. Da bi se, znači, i sada, kako mi da se zaštitimo, znači, ili smo mi ludi, ili smo mi nenormalni ovi mi što ovde sedimo, ili oni koji promovišu vakcinaciju su satanisti najgoreg kova, koji idu da unište čoveka, koji uživaju da nekome prospu mozak, da nekome, jer vi kad pogledate šta se reklamira u ovom svetu, promoviše se i reklamira najveće zlo, najveći nemoral, najveća destrukcija. Ko to promoviše, molim se? Na svim medijima, u sistemu obrazovanja. Znači, ako mi nemamo svoje porodilišta, ako mi nemamo svoje škole kao što imaju Amiši, međutim, pazite, ljudi su robovi sistema. Naši preci nisu bili robovi sistema, oni su živjeli u prirodi, žene su se porađali kod kuće, proizvodili su sve što im treba. Ne možete vi da kažete, ja neću da se vakcinišem, a hoćete da živite u sistemu. Znači, to ne možete. Znate, vi ste zdravstveni radnik, radite u domu zdravlja i kažete ja neću se vakcinišem, izgubit ćeš posao. Ti nećeš da uradiš ovo ili ono. Tako da, mislim da je vrlo važno da se bavimo tom pozadinom vakcinacije, shvatimo, ja smatram da pozadina nije novac. Farmaceutske kompanije imaju novac kako hoće. Oni su u istom dilu i sa bankarima, i sa političarima, i sa sudijama, to je sve, svi su oni igrači istog kriminalnog klana koji manipuliše ljudima u ovom svetu. Znači, mi treba da uradimo, to je moje mišljenje, ono što je do nas, da se izdvojimo iz sistema, da se osposobimo za kućni porođaj, da ne idemo kod nikakvih pedijatara, jer svi ti sistematski pregledi i ti pedijatrijski pregledi su izmišljeni da se napravi da on isprepada rodik, a mora ovo, mora ono, da ti nešto otkrijemo, da ti nešto pronađemo, da ti prepišemo neki preparat. Tako da, mislim da treba da se spremamo za najgore, ali, a to je da ćemo sutra biti fizički likvidirani zato što ne prihvatamo principe ovog sveta. Mislim da za to treba da se spremamo. Naprimjer, ja sam za to spreman, ja svakog trenutka mogu da očekujem zato što se ne slažem sa zvaničnom medicinskom postavkom, sa zvaničnom političkom postavkom ili kako ovaj svet funkcioniše, ja se sa tim ne slažem, ja ne želim to. Ali samim tim što mi tako živimo, mi
pokazujemo drugima da sistem nije dobar i onda smo mi pretnja za sistem i sistem ima mehanizam kako će s nama da se obračunava. Tako da je vrlo važno da se osposobimo, da što manje imamo posla sa sistemom, a ako ove neke akcije uspeju, odlično, ali ja iskreno, ja uopšte ne gledam nikakve iluzije da tu nešto može da se uradi, mislim da će stanje samo da se sve više i više komplikuje. Mislim da nije loše